Dobro večer, dobrodošli u Razgovor Plus televizije Valjevo Plus. Imam zadovoljstvo da u studiju naše televizije pozdravim gospodina Milana Trkobabića, ministra bez portfelja, zaduženog za regionalni razvoj i koordinaciju rada javnih preduzeća. Dobro večer, dobrodošli. Bolje vas našao, dobro večer. Evo, izbori su u Mionici, ne samo u Mionici, ali ovde smo fokusirani upravo na ovu varoš koja se nalazi u Kolubarskom upravnom okrugu. PUPS, kao i ostale četiri varoši, ostale tri varoši, izvinjavam se, takođe izlazi samostalno. Hajdemo odmah na početku malo izborima, poslije ćemo da apsolviramo neke stvari koje su vrlo zanimljive, rekao bih, kada ste vi u pitanju i vaš angažman. Izlazimo, da, samostalno ovde. Cilj je da proverimo našu akcijnu osposobljenost. To je jedna stvar, a i druga stvar da vidimo šta je to što mi pričamo, šta je to što mi radimo, a kako nas sve to gledaju građani. Znači, bez njihove ocene i ta naša priča i taj naš rad nemaju puno smisla. Zato me interesuje ocena. Ocena ovde u Mionici, ocena u Kostolcu, ocena u Preševu. Znači, da ne idem redom po Pećincima. Znači, dobit ćemo u malom jednu sliku iz raznih delova Srbije, sa severa, sa juga, istoka, zapada, da vidimo kako stojimo. Pretpostavljam da ne idete grlom u jagodu i da postoje već određena istraživanja na koja se više ili manje oslanjate. Šta mislite, gde ste u čitavoj tada konstelaciji snaga kada su druge političke partije koje učestvuju na lokalnim izborima u ovim varošima u pitanju? Pa, subjektivna procena je nebitna. Ja sam više za ovu objektivnu. Evo, Mionica, građane Mionice nas gledaju. Koliko se partija ili lista prijavilo? 4. Ništa više od 4. A na političkoj sceni Srbije imamo gomilu onih koji pretenduju da su partije, da su pokreti, da su neko ko može bitno da menja kvalitet života. Nije tačno. Kad dođemo neposredno u određenu sredinu, onda vidite, padne knjiga na 4 slova. I PUPS je na 4. mestu. Znači, to govori nešto da ova partija u ovoj sredini je u stanju da animira građane, da prikupi te potpise i da ponudi svoju listu. Jeste imali izvesnih napora da se prikupe potpisi? Pa to je uvek određeni napor, naravno, i tu ima i onih tehničkih stvari. Problemi su sa overavanjem tih potpisa, ali ima nečeg što se zove i mi uglavnom smo tu da zaštitimo interese onih koji su nemoćni, koji su ugroženi, koji su stari. Hajde budemo pošteni, oni koji su bez novca, bez para. A zamislite kad štitite te koji nemaju novca, koji nemaju mogućnosti da dođu, da overe sve to, onda je to sve otežano. Ako štitite nekog ko je i moćan i bogat, verujte mi na reč, vi to vrlo dobro znate, onda to sve lakše odradite. Ali je zadovoljstvo veće kada stari ljudi iz različitih delova, 36 naselja u opštini Mionica, dođu sami iz svojih sredstava da overe potpis, da daju podršku, onda to nešto znači. Znači, dakle, da nešto očekuje od vas. Tako je. Šta je to što očekuje od vas, odnosno šta je to što vi možete da im obećate? Pa reći ću vam šta ljudi pamte. Ljudi pamte konkretne stvari. Recimo, 2013. godina, naša inicijativa, naše partije, da svi u Srbiji koji imaju penziju manje od 16.000 dobijaju 13. penziju. I ovde sad nas gledaju ti ljudi, njih 1977 je dobijalo 13. penziju te 2013. i 14. 4 puta po 4.000 dinara. Znači, to je jedna konkretna stvar. To je nešto što je upečatljivo. Naravno da oni znaju da smo mi tu da zaštitimo i da odbranimo penzionere, da kažemo da. Penzije moraju biti redovne, moraju biti sigurne i za te penzije mora da garantuje država. I to oni veoma dobro znaju. Znaju da smo pokretali različite inicijative u zavisnosti od sredine do sredine, da se poboljša materijalni položaj, da se iziđe u susret koliko je to god moguće, recimo, kod gradskog prevoza. Verujte mi, ja puno putujem po Srbiji. Ne verujem da, sem predsednika Vučića, recimo, da postoji neko koji je obišao toliko sela i opština po Srbiji, koliko ih obilazim ja. Šta traže ljudi u jednom od tih naselja, recimo opštine Mionica? Traže zdravstvenu zaštitu. Traže da im stigne pre lekar nego što im stigne pop. Ovo da shvatimo veoma ozbiljno. Traže da imaju asfaltiran put do njive.
traže da taj prevoz javni, da bi stigli do centra, do bolnice, da prime terapiju, bude bar subvencionisan ili besplatan. To su praktične stvari koje obični ljudi traže, žele i to njih muči. Velike teme... Praktične stvari koje se nikako, stalno se o tome priča, ali, boga mi, slabo se realizuju. Slabo, ali to je u fokusu naše partije. Mi se time bavimo. Mi smo pokrenuli akciju Država Srbije u selima Srbije, gde odlazimo i dovodimo lekara u sela, državnog činovnika i službenika pošte. To smo odradili u 56 sela. Mogu vam reći da imate velike gradove za koje ja nisam znao da će se pojaviti, recimo Vršac. Pazite, Vršac u Vojvodini ima 5 sela u kojima nemate lekara. Već bit će da ih smeta Košava. Biće da je tako. Ali pazite, ovo su realni životni problemi. Sve drugo mi možemo da pričamo, možemo da govorimo, ali ako neko ima 60-70 godina i ne osjeća se dobro, a u tom mestu nema lekara i treba da uzme prevoz i da krene put neke ozbiljnije ustanove medicinske i onda to da plati i onda da ga neko prati i da dangubi ceo dan, onda su to ozbiljni problemi. Da ne govorimo o školama, o odelenjima, da li ih ima ili ih nema. To su, ponavljam, praktični životni problemi i mi se tu fokusiramo. Nama je cilj da pokušamo, ako nije već kasno, da spasimo srpsko selo, da ga očuvamo. Smanjuje se broj ljudi, evidentno. Godišnje gotovo 40.000 ljudi je manje u Srbiji. Od 4.700 sela, 1.200 se prazni. Pazite, 960 sela ima manje od stotinak stanovnika. To su užasni podaci. Jedno od vaših zaduženja, da kažemo naslovu Ministarstva bez portfelja koje vodite, jeste upravo taj regionalni razvoj. Iskreno rečeno, očekivao sam da će se, kada je regionalni razvoj u pitanju, da će se vaše ministarstvo, dakle, da ćete se vi baviti nekim drugim stvarima, a najmanje poljoprivredom, s obzirom dakle, da postoji resorno ministarstvo, koje je ministarstvo poljoprivrede, koje bi trebalo da vodi računa. Nekako ste vi našli, odnosno našli ste zapravo prostor da se priča o zadrugarstvu. Jako zanimljiva priča, jako teška, jako ozbiljna priča. Pričalo se mnogo o tome, ne verujem, ali bar ono koliko poznajem situaciju kada je ovaj Kolubarski upravni okrug u pitanju da se išta po tom pitanju radilo. Reći vam, ne bavim se ja poljoprivredom. Nisam ja ministar poljoprivrede. Imamo mi ministra poljoprivrede, čovek ima energiju, radi. Duše, ministre poljoprivrede vrlo često menjamo. 14 ih je promenjeno sad za 10 godina i to nije dobro. Promenljiva kategorija. Zašto zadruge? Moj cilj, moj zadatak je da nađem odgovarajući organizacioni oblik koji će omogućiti da male proizvođače, recimo mleka ovde u ovom kraju ili voća, malina, jagoda, povežemo na neki način da ih učinimo pravim robnim proizvođačima. Da ih učinimo da budu kooperanti na način kako su nekad bili uz pomoć Srbijanke. To je taj cilj. Pronalaženje adekvatnog organizacionog oblika. Hoću da ta mala porodična domaćinstva, ima ih ovde 4.500 u ovoj opštini, da mogu da poboljšaju kvalitet života, da to što proizvedu mogu da prodaju, da imaju pravo kupca, da mogu da naplate, da izbegnu nakupce, da izbegnu prekupce. Kad krenu u proizvodnju, da taj repromaterijal ne moraju odmah da plate, da ga plate tek kad završe proizvodnju. Znači, to je moj zadatak. Osnov svakog sela, 36 sela u ovom kraju je da postoji dobro utemeljena zadruga, da se oni povežu. Kad imaju zadrugu, oko zadruge niče i sportski klub, i folklor, i kulturno-umetničko društvo, i redom. Znači, to je osnov. I upravo sam se opredelio, kad hoćemo da podignemo neki region, moramo da krenemo od onog od čega ljudi žive. A nema priče i u ovom kraju. Pa ste ovdje imate 22.000 hektara poljoprivrednog zemljišta, 9.000 pod šumom. To su vama ključni resursi uz ono dole vode koje imate na 3, 4, 5 odličnih mesta i kamena. Šta hoćemo više? Hajde da taj resurs, to poljoprivredno zemljište, da ta malina koju treba da krenete, da ta jagoda, da ta proizvodnja bude ključna, da imamo uzor na ta domaćinstva. To mi je cilj.
Nećete mi zameriti, malo slušam vas kad razgovarate, kad pričam upravo o ovoj temi, malo me podsjećate na Bogoljuba Karića i na priču o salati, ali zaista ne mislim ništa pežorativno, nego već prosto mi tako mi se, eto, tako mi se nekako posložilo, nećete mi zameriti u takvom slučaju. E, sada, ono što jeste bitno kada je podizanje zadruga u pitanju, malo kasnije ćemo i pomenuti određene podatke, dakle, referentne cifre koje su već uložene upravo u razvoj zadrugarstva i formiranje zadruga. Da li se radi sada na nekim potpuno novim osnovama, jer znamo da je nekada, i to vi vrlo dobro znate, dakle, svako selo maltene imalo svoju zadrugu, postala zadružna imovina. Da li i se uopšte razmišlja o tom nečemu što se zove zadružni domovi, zadružna imovina koja je postala i se sada upravo radi sve na novim temeljima, a ovo prvo kada dođe na red? Pa, imali smo mogućnost izbora. Mi u Srbiji uvek imamo mogućnost izbora da se bavimo prošlošću i da ne radimo ništa ili da radimo. I onda po pravilu izaberemo da se bavimo prošlošću i analiziramo, istražujemo. Ovaj princip je malo drugačiji. Hajde da radimo. Hajde da radimo. A ovo usput. Znači, znamo mi sve što je bilo, znamo gde je zadružna imovina, da je nestala u sumnjivim privatizacijama. Pazite, privatizovano je nešto što nije moglo da se privatizuje. Zadružna svojina je legitimni oblik svojine. Tako je. Prema tome, ona je u stečajima, zarobljena u nekim sudskim sporovima. Dok se to sve ne reši, to ne znači da mi ne radimo. I rekli smo, ok, to ćemo da rešavamo. Zadružna imovina mora da se vrati, ali mi ne možemo da utičemo na odluke sudova. Neka oni rade svoj posao, ali možemo da ih gledamo, jel? Možemo da kažemo da, gledamo vas i ukazujemo. Ali hajde da radimo i da krećemo iznova. I pravimo zadruge po uzoru na evropske zadruge. Znači, nove, moderne zadruge. Povezujemo proizvođače, povezujemo njihove proizvode. Da nas sada nas gledaju domaćini. Nije ovo 45. 6. 7. Ne unose oni zemlju više u zadruge. One će uneti svoj proizvod, svoju uslugu. Uneće jagodu, voće, malinu, mleko, jaja, sve ono što treba da bude verifikovano i plasirano na tržište. Hajde da pomenjamo neke zaista egzakte podatke. Naime, u 2017. godini sredstva namenjena za zadrugarstvo su 196 miliona dinara, tako? Tako je. Čime je potpomognut rad 22 zadruge, a broj zadruga za pola godine narastao je na 182. Tako je. To je, dakle, egzaktna cifra. Na koji način ste, dakle, potpomogli zadruge? Gde su ta sredstva koja su izdvojena, dakle, ovih, koliko smo rekli, 196 miliona dinara? Gde su uložena, na koji način, kuda? Na Skupštini Srbije, kad je bila rasprava o budžetu, ja sam bio jedan od ređih ministara, zapravo, ja ne znam da li je neko, podneo sam izveštaj o radu. Završni račun. Završni račun. Ja hoću da se prvo zna šta je urađeno u ovoj, da bi mogao da radimo sledeće. Znači, 190 i nešto miliona dinara dato je za 22 zadruge. Što nove, što stare. Postojeće zadruge su dobijale do 100.000 evra, novo osnovane do 50. Novac, veoma jasno da nas ljudi sad slušaju, to je veoma bitno, domaćini to prate. Novac ide za kupovinu opreme, mašina, tehnologije, osnovnog stada, višegodišnjeg zasada. Dakle, mora se znati gde su pare uložene i postoji jasan trag, apsolutno. Ne ide za izmirenje obaveza, dugova, kamata, bilo čega. Znači, svaka zadruga kao na dlanu se zna gde je novac otišao. Ono što je bitno za ljude i u Mionici i u kraju je da ovo radimo prvi put posle mnogo godina u saradnji sa Srpskom akademijom nauka i umetnosti. Akademijski odbor za selo na čelu sa akademikom Škorićem stoji iza ovog projekta. Ovo je projekat Akademije iz 2011. Vlada Srbije je krenula i ja sa ovim projektom prošle godine. Našli smo se i sreli. Radimo zajedno. Prvi put Vlada Srbije i Akademija. Prvi put u ovom imamo najjače naučne ustanove. Znači poljoprivredne fakultete, stručnjake. To su eminentni profesori od Keserovića, Kovačevića, da nekog ne izostavim. Znači akademici Škorić, Mitrović, pa redom. Pazite, kad se takva imena uključe u ovo, kad takva imena sede u komisiji koja odobrava sredstva, da vidite vi da tu nema problema. Pomenuo sam ove 22 zadruge. Jedna od njih nema je na spisku, a da se nalazi na području Kolubarskog upravnog okruga. Sad ću vam reći. Prioritet je, vi to znate, pet ovih upravnih okruga bio u ovoj godini, dole na jugu, jer situacija je dole najteža.
iz bezbednostnih razloga, pražnjenja srpskih, apsolutno jasno. A onda smo krenuli da uradimo nešto, jednu smo uradili da vidimo sa malinama u Arilju, pa smo radili u istočnoj Srbiji, pa jednu u centralnoj i četiri u Vojvodini. Ovo je bio ogledni primjer, da izvučemo iskustva, šta i kako. Naredne godine radit ćemo preko 60 zadruga, potpuno ravnomerno u svim delovima Srbije i radit ćemo nešto novo, to su složene zadruge. Znači, to je nešto što nas čeka u sljedećoj godini. I nešto što je mnogo bitnije od svega, to je da su nam sredstva koja su odobrena za narednu godinu 825 miliona dinara, preko 4 puta više para. Znači, ljudi su i u Skupštini ocenili da to vredi. Da li sam ja zadovoljan tim parama? Nisam. Očekivao sam mnogo više. Mnogo više je potrebno da se oživi zadrugarstvo. Mnogo više je potrebno da srpsko selo zaživi. Ako nemamo srpsko selo, nećemo imati ni veće gradove. Mionica, Valjevo, bez okolnih mesta, vi to dobro znate kao i ja, ovde ovih 22.000 hektara ostaje pusto ako ti ljudi to ne rade. To je naša komparativna prednost. Kako nagovoriti ljude da sada uđu u zadrugu? Imaju zaista loša iskustva, ali ja znam za jedan svetao primer, kada smo se pripremali malo za razgovor i rekao sam to jednom malom selu, zove se Drenajić, na nekih 30-ak, može biti nešto kraće od Valjeva, Pripaninsko selo ispod samog Medvednika. Ljudi su se skupili, njih 5, 6, 7, osnovali su zadrugu na ledini, radili su godinu dana, proizvode, dakle, fenomenalni proizvođači maline. Hteli su da ih niko ne ucenjuje, da zajedno nastupe na tržištu i to im se, Boga mi, isplatilo. Već sledeće godine su uspeli da kupe kamion, da lakše transportuju svoju robu. Dakle, uslovno rečeno, može i bez para, ali kada se još doda i određena maksimalna finansijska sredstva i jedna zanimljiva injekcija, onda to mora da na nešto izađe. Hoću da vas pitam, kakva su vaše iskustva s obzirom na ulaganje ove zadruge na jugu Srbije u ovoj godini? Više nego povoljna. Vi ste sad sve rekli. Navodeći u par rečenica kako funkcioniše ta zadruga, sve ste rekli. Ljudi to slušaju. Ništa bolje ne deluje od takvih primjera. Znači, možemo kad domaćini reše da se objedine, kad su složni, uz podršku, naravno, vlade Srbije, uz podršku lokalne samouprave, uz podršku akademije, stručnih kuća, možemo da uradimo. Ja ću vam navesti primjer Slankamena, škole zadrugarstva. Pazite, tamo su uspjela se objedine 42 zadrugara, 6 nacija. Zanegarovati, 6 nacija. Starosti od 22 do 78 godina. Imaju hladnjaču za voće vrednosti 2,4 miliona evra. Znači, apsolutno možemo da uradimo. Ovaj kraj, ljudi iz Kolubarskog upravnog okruga su specifični. Vrlo su oprezni. Vi to vrlo dobro znate i po sebi. I po svojim precima. Oni oprezno procenjuju, ne veruju tek tako, ne zaleću se, moraju praktično da vide i onda vuku prave poteze. Znači, ovde niko neće da se zatrči tek tako. Ali ovaj primer, primere koje ja iznosim, primere koje će videti i ova sredstva koja su zaista namenjena, i nemojmo da budimo ozbiljni ljudi. Ako iza nečeg stoji Srpska akademija nauka i umetnosti, ja sad govorim ovde, puno puta je država stajala. Imamo mi iskustva sa državom našom. Nemojmo, niko ovu državu ne voli kao vi, ja, mioničani. Znamo kako je voleo Vojvoda Mišić. Ko treba ovde da drži lekciju o patriotizmu? Ali je ta ista država umela da tog istog Mišića 3 puta penzioniše. Vi to vrlo dobro znate. A to je poznata istorijska činjenica. Znači, pričamo otvoreno. Ali kad stoje ovakva imena, naučna, ozbiljni ljudi, stoje mediji, stoje poznavaoci kao vi i ostali. Pazite, mi prvi put imamo najsnažniju podršku medija za ovako nešto. Ljudi samo iznose ono što može da bude pozitivno. Ne u smislu reklame, nego kritičkog mišljenja, zdravo kritičkog mišljenja. Meni je drago da ste vi skicirali ovu zadrugu ovde. Da sam ja rekao, rekao bi neko da, on je došao da je pohvali. Ne. Vi ste izneli kako funkcionišu ti ljudi. Ja se uglavnom bavim činjenicama, ne bavim se Potemkinovim selima i tako. Dakle, vrlo dobro znam kakva je situacija. I to je jedini primer. Evo, hoću da vas pitam, da li uopšte znate šta rade zadružni savezi?
Zadružni savezi rade i dele sudbinu svih nas kakvi smo bili. Nismo bili sjajni i oni moraju da se menjaju. Dolazi novo vreme za njih. Regionalni zadružni savezi, Zadružni savez Srbije, Vojvodine, moraju iz osnova da se menjaju. Da vam kažem nešto, Privredna komora, vi i ja vrlo dobro znamo i nova poglava će to zahtevati. Mi moramo da imamo poljoprivredno-šumarsku komoru. U Evropi je to odvojeno. Ne može ova ista komora da se bavi krupnim preduzetnicima, velikim trgovinskim lancima i malim proizvođačem u Gornjem Lajkovcu. Hajte, molim vas, pa tu nema govora. Znači, moramo da se menjamo u hodu. Grad Valjevo je napravio zanimljivu akciju. U ovih dana očekujemo i rezultate toga. Naime, radi se na regionalizaciji. Dakle, šta se i gde može proizvoditi, šta je najpovoljnije, šta se gde može proizvoditi na području koje pokriva varoš na Kolubari. Dakle, ako je negde šljiva, ako je to područje gde se može proizvoditi šljiva, onda će grad da subvencioniše kroz sadni materijal šljivu. Ako je negde gde su dobri uslovi za ovčarsku proizvodnju, onda će subvencionisati nabavku ovaca. Model koji vi zastupate, ako mogu tako da kažem, u isto vreme sa neki način i oslanja na lokalne samouprave. Bez lokalnih samouprava ovaj posao ne može da se uradi. Rekli ste regionalizacija, nemamo je. Pazite, 2017. vi i ja pričamo u studiju, a nemamo regionalizaciju. Ne znamo gde i šta treba da se gaji. Recimo, razgovaram s ljudima iz akademije, upravo oni iniciraju to. Radi se strategija poljoprivrede do 2040. Pirotski okrug. Analize su rađene. 10 poslednjih godina. Samo dve su povoljne za gajanje kukuruza. A oni permanentno svih 10 dominantno gaje kukuruza. Kao što se ovde gaje pšenica koja apsolutno ne isplati. Znači, ali prosto ljudi su navikli to tradicijom da gaje to hrano. Ali ljudi, to. Ali naši ljudi su vispreni. Hoće oni da poslušaju. Zato ja nisam slučajno rekao te ljude iz akademijskog odbora. Nisam slučajno rekao ljude iz poljoprivrednih fakulteta. Mnogo više, nemojmo da budemo na kraj srca, se veruje struci nego možda i politici. Moramo da verujemo nauci. Moramo tačno da znamo gde i šta može da ide, kako da se gaji, na koji način. A politika, ja sam političar, imam zadatak da stvorim logistiku, uslove da se to realizuje. Svakako, to jeste jedan od vaših poslova, ali ako ne znate, dakle, ako niste upućeni u detalje, onda se ne možete na neki način globalno baviti onim što se zove politika. Tako je. Dakle, mene sada zanima, da li se uopšte razmišlja, a naravno, sigurno se razmišlja, sve zadruge oformljene na jugu Srbije, kako ste rekli, o tom nekom organizacionom obliku, koji su organi upravljanja, kako sve to ide? Zadruge imaju jasno definisane organe upravljanja, to je Skupština zadrugara, to je upravni odbor, to je direktor, to je nadzorni odbor, sve to funkcioniše. Zakon o zadrugama imamo od 2015. On predstavlja iskorak i predstavlja osnovu da možemo da radimo. Naravno da nije idealan. Treba ga menjati. Vi ste u uvodu emisije rekli ono bitno pitanje. Da vidimo šta je sa imovinom prethodnih zadruga, šta je sa njima. Znači, sve to mora da dođe na red. I zadruga mora da bude pozicionirana. Hajde da kažemo, kao privredni subjekt koji će na neki način biti pozitivno diskriminisan. Šta to znači? Da bude uvažen od strane lokalne samouprave i da u svojim budžetima, odvojenim za poljoprivredu i agrar, namene deo sredstava za pospešivanje zadrugarstva, kao što je i Republika Srbija namenila. Istovremeno, zadruga, domaćini to treba da shvate, jedan dobar domaćin ne može da razgovara sa ministarstvom, banalizujem stvar, poljoprivrede ili opštinom u Mionici. Ali 15, 20, 30 organizovanih u jednu zadrugu predstavljaju neko... To je sila za respekt u svakom slučaju. Tako je, sa kim može i mora da se razgovara. To je način. Kada ste pomenuli razgovor, znam da ste razgovarali sa dijasporom koja bi mogla da pripomogne u čitavoj ovoj priči. Kakvi su rezultati tih razgovora? Da li se već naziru neki efekti? Biću tu konkretan. Dijaspora je zainteresovana. Oni su davali državi, ali kažu država baš nije umela da ceni to. Jedan od njih mi piše... veoma značajan čovek i kaže da, davao sam, ali daću i za zavičaj. Ne mora zavičaj da mi vrati, ali bar sam iz njega.
Mislim, jasno, logika mu je veoma jednostavna. Zainteresovani su pre svega za onaj deo koji se tiče formiranja potencijalno štedno-kreditnih zadruga i finansijskih mikroorganizacija koje bi pomagale. Jer zadruge u Srbiji, ovo ljudi malo znaju, u svom nazivu su uglavnom imali naziv štedno-kreditna i zemljoradnička zadruga. Bez dostupnih para, jeftinih para, govorim da me ljudi razumeju, sredstava, znači, nema napretka. Znači, zadrugari moraju da se napajaju odgovarajućim sredstvima. To su sredstva koja mogu da se prikupe od građana, sredstva koja neće biti skupa, a u ovom slučaju interesovanje naše dijaspore je po meni pravo. Da pomećamo malo o tim složenim zadrugama. Akcenat je zapravo, rekao bih, i na tome. Planirano je da se oformi u narednoj godini pet takvih složenih zadruga, tako, i bit će potpomognute sa oko pola miliona evra. Jasne malo te složene zadruge, kakav je koncept? Da li nešto, da li može da podsjeća recimo nekadašnji agroindustrijski kombinat kakav je bio u Valjevu ili nešto slično tom modelu? To je to. Mi koji malo duže pamtimo, znamo, možemo ga nazvati ovako ili onako, ali tražimo, ponavljam još jednom, organizacione modele koji mogu da funkcionišu. Kad pravimo zadruge, ja se nadam da ćemo u narednoj godini ovde u Kolubarskom okrugu imati uspeha, trudit ćemo se da formiramo specijalizovane. To znači da me ljudi shvate, oni koji gaje malinu da se udruže, koji gaje jagodu da se udruže, koji se bave proizvodnjom mleka da se udruže, da naprave mini mlekaru, mini siranu ili veću u zavisnosti od kapaciteta. E sad, te zadruge koje smo nazvali specijalizovanim, jednu, dve, tri, četiri ili pet, objedinjujemo u jednu složenu zadrugu. Šta želimo da postignemo? Želimo da ta složena zadruga se bavi višim fazama prerade, da se bavi istraživanjem tržišta, istraživanjem kontrole kvaliteta i ono što je ključno, ako uspemo, da dobijemo od nekih zadruga ono što su bili nekada veliki eksporteri. Da pokušamo da preko njih taj proizvod koji će imati zaštićeno geografsko poreklo, zdrava organska proizvodnja, plasiramo i na evropsko tržište. Kaže se da, ili pretpostavlja se, statistika je tačna, zbirna tačnih podataka, tako da negde oko 3 milijarde, da je negde oko 3 milijarde ljudi na ovom našem zemaljskom šaru, na ovoj kugli, udruženo u neke oblike upravo tako zadrugarstva. Je. To je jedan zanimljiv broj i zanimljiva snaga. Pa evo, u Nemačkoj je promet mleka, recimo u zapadnoj Evropi, pogotovo u Nemačkoj, preko 65% ide preko zadruga. Jedan čovek je tamo farmer, recimo, on je član nekoliko zadruga, proizvodne, uslužne, ove, one. To su uobičajeni načini. Velike banke, Agricol, recimo, pa Raiffeisen, pa to su sve bile i ostale su štedionice, štedno-kreditne zadruge koje su prerasle. Znači, koncept zadrugarstva, on je bio i u Srbiji izuzetno bitan. To je način udruživanja. Znači, zajedno smo jači. Pojedinačno ne značimo ništa. Zajedno postajemo robni proizvođač. A to podrazumeva da komšija veruje komšiji, a onda da zajedno budu svesni da mogu nešto da urade. Ja mislim da mi možemo da uradimo. I ovo je najteže bilo u ovom poslu. Evo sad, ovaj razgovor vodi ka tome. Upravo da to poverenje ljudi vratimo. Da poveruju da mogu. Ja sam ubeđen. Ne da sam ubeđen, nego ponavljam, ovde smo u kraju čoveka koji je uspeo ono što na vojnom planu niko nije uspeo. Kad je sve izgledalo nemoguće, govorimo o Živojinu Mišiću, uspeo je da preokrene stvar. Jakom verom, dobrim poznavanjem, zanatskom veštinom kojom je vladao. Mi možemo, mi imamo te ljude. Ali neko se izgleda potrudio da nas ubedi da mi nismo stručni, da ne znamo, da ne možemo. To nije tačno. Verujte mi, sa ove 182 zadruge koje su nikle u Srbiji, samo inicijativno su nikle, potvrđuje se ovo što ja govorim. Od tih, ovo će biti pitanje za kraj našeg razgovora, dakle, interesuje me da li će se na mapi tih 60, na kojoj će se naći 60 novih zemljoradničkih zadruga u 2018. godini, upravo biti neka i na području Kolubarskog upravnog okruga, da li se već razgovaralo nešto u tom smeru, da li su već locirana sela ili mesta gde bi to moglo da se vratiti. Pa vidite da vam kažem, prosta logika, ako imate 25 upravnih okruga, ovde imate 60, znači
prostom računicom, dve, tri, četiri bi morale da budu i ovde. Ali to sve sad zavisi od inicijative samih domaćina, ali i lokalnih samouprava. Evo, ovo su izbori. Mionica. Koliko će nova lokalna samouprava biti spremna da ode u ta sela, da krene od Gornjeg Lajkovca, da krene od Rajkovića, da krene, da ne nabrajam svih 36 mesta, da sedne sa domaćinima. Ovako, kao vi i ja što razgovaramo i da kaže da, evo vas 15, 20, pravite zadrugu, Krkobabić, vlada Srbije, daje do 50.000 evra, mi iz opštine Mionica ćemo vam dati te pare, imate zadrugu, to je vaša budućnost, pravimo asfaltni put. O tome ljudi treba da razmišljaju. Na taj način se rešavaju problemi. Gospodine Milane Krkopaviću, puno vam hvala na učešću u emisiji Razgovor Plus, televizije Valjevo Plus. Želim vam uspeh na izborima, kao i svima, pa vidjet ćemo šta će doneti nedelja posle 20 sati uveče. Hvala vam, sud građana je prvi, ali zajedno smo jači. Hvala još jednom. Pratili ste emisiju Razgovor Plus, televizije Valjevo Plus. Ostanite i dalje uz nas. Hvala na pažnji i svako dobro.